Dobar dan, dragi moji. Ne znam za vas, ja verujem da vi već znate da je nedelja odavno moj omiljeni dan, jer je to dan kada mi zajedno zdravo mislimo. I verujem da ne postoji osoba koja u nekom trenutku nije poželjela da ima savršeno glatku i sjajnu kožu, pa baš kao ovaj porcelanski anđelčić u mojoj ruci. I ako krenete da istražujete šta je to što možete da uradite da biste postigli taj savršen izgled vaše kože, jedna od stvari koja će vam sigurno upasti u oči jesu laser tretmani. Samo da steknete predstavu koliko je zaista primjena lasera u dermatologiji rasprostranjena, ja ću vam dati jedan podatak do kog je došlo Američko društvo plastičnih hirurga. Prema njihovom izveštaju, između 2000. i 2018. godine ukupan broj laser procedura je porastao sa nekih možda malo više od 170.000 na čak 600.000 procedura. Dakle, to predstavlja neko povećanje od neverovatnih pa 248%. Inače, na ovu slobodno mogu da kažem pa viralnu popularnost estetskih tretmana laserom utiču i brojne slike koje javne ličnosti spontano dele na društvenim mrežama, one čuvene slike pre i posle. Jedna od takvih slika jeste upravo i ova koju vidite. Dakle, na slici je glumica Chelsea Handler. Slika levo je slika pre tretmana, slika desno je slika nakon laser tretmana. I ova slika je ubrzo, nakon objavljivanja na Instagramu, postala tema skoro svih novina i dovoljan razlog da svako poželi odmah da proba tretman lasera. Međutim, moram da vam kažem da koliko god da deluju magični laseri, nikako nisu igračke. Stvar koja lasere čini tako moćnim, ali nekako u isto vreme i opasnim, ukoliko, naravno, njima rukuje nedovoljno iskusna ili nedovoljno edukovana osoba, jeste činjenica da laser svoje dejstvo postiže kombinacijom svetlosti i toplote. Šta to znači? Zamislite sledeću situaciju. Dakle, želite da izgradite mišićnu masu, da definišete svoje mišiće. Počinjete da vežbate, koristite opterećenje, ali sa svakom ovom aktivacijom mišića mi možemo da kažemo da vaš mišić u stvari pusti suzu. Tačnije, vi vežbama izazivate neke kontrolisane promene koje imaju za posledicu da proizvedu obnavljanje i izgradnju novog mišićnog tkiva što ste vi želeli. E sad, slično se dešava i sa laserom. Dakle, ta kombinacija svetlosti i toplote koju laser daje dovede do toga da i naša koža, pa hajde da kažemo, na neki način pusti suzu, tačnije dovede do kontrolisanih oštećenja na površini kože, što za rezultat da stimulaciju i obnavljanje kože u potpunosti i taj porcelanski efekat koji mi želimo da postignemo. Međutim, opet, s druge strane, te male razlike u načinu na koji ćete vi upravljati svetlošću i toplotom mogu da daju i te kako razliku u efektu od onog što želimo, a to je savršena koža, do onog što nikako ne želimo, a to su opekotine i hiper ili hipopigmentacije. I zato ja danas želim da mi čujemo šta sve dobro laser može da učini za našu kožu, ali i zašto je važno da nikako ne dospe u ruke nedovoljno stručne i iskusne osobe. I zato krećemo odmah u našu vizitu. Laseri su aparati i uređaji koji su izuzetno skupi. Samim tim same procedure su skupe. Vi kada ste na sceni, vi znate kako publika diše. Tetovažu ne uklanja laser, nego vaš organizam. Da u ome nisam uspeo, bio bih tvoj kolega. Zaista? Ne želim da napravim generacije doktora koji će gripu diagnostikovati magnetnom rezonancom. Da, bravo. Kako smo zakačili bar taj period bezbrižnog detinjstva, a ušli u katastrofalnu mladost. Ako ne znate ga koristite, to je isto kao da ste kupili Ferrari, a praktično nemate položenu vozačku dozvolu. Danas sa nama u viziti dermatolog, ozbiljni ljubitelj primjene lasera, naša rado viđena gošća, doktorka Nevenka Dokmanović. Dobar dan, dobrodošla. Hvala ti što si ponovo sa nama. Dobar dan, hvala na pozivu. E sad, ja znam prvo što sam rekla da si ljubitelj lasera, drugo što si idealan sagovornik na ovo i na sve druge dermatološke teme, treće što si neko ko je zaista među prvim dermatolozima na našim prostorima krenuo da koristi lasere. Šta bih ja volela da mi na početku objasnimo? Kako to laser ostvaruje svoje dejstvo? Šta podrazumeva taj laserski tretman o kome svi govore? Znači, sam laser
postoji više od 60 godina kao aparat i ne koristi se samo u dermatologiji. Sam naziv laser je akronim od 5 engleskih reči koji u suštini znači emisiju, pojačanu emisiju svetlosti na bazi nekog elektromagnetnog zračenja. Da bi znali kako da rukujete laserom, treba da znate neke osnove fizike. Ja neću mnogo da gnjavim o fizici jer će nam verovatno svi gledaoci promeniti kanal, ali sam laser, znači suština je da mi neku električnu energiju pretvaramo u svetlosnu energiju. Ta svetlosna energija i sam snop lasera je jako specifičan i razlikuje ga od drugih uređaja. Naprimer, on je uvek iste talasne dužine, što znači monohromatski je. On uvek i svi ti zraci idu u istom smeru, to se zove koherentnost i usmereni u istom smeru. I oni su svi iste talasne dužine i on nije divergentan, nego je fokusiran. Ne razilazi se i to je fokusiran na svakom mestu izlaska iz sonde. To se zove u fizici kolimacija. Svaki uređaj koji nema ove tri odlike ne spada u lasere i ne može potpasti pod lasere. A mi koristimo dejstva lasera na kožu zahvaljujući njihovim različitim talasnim dužinama. Poznavajući talasne dužine, mi biramo određeni laser. I oni deluju na različite strukture u samoj koži, na različite načine. Uglavnom, meta za lasera u koži nema mnogo. Jedna je pigment, melanin, jedna je hemoglobin i treća meta, mi to zovemo hromofora, jeste voda. I smatra se, poznato je da svi laseri koji imaju talasnu dužinu ispod 1200 nanometara imaju kao metu hemoglobin ili melanin. Svi koji imaju 1200 pa do 10400 nanometara njima je meta voda i na osnovu toga oni imaju različito dejstvo na kožu. Da, ali sad koje vrste baš u odnosu na taj mehanizam dejstva, ja te slušam i već otprilike, dakle, i ovo što je target, hemoglobin, pigment, s druge strane, što pominješ vodu, dakle, pretpostavljam... Možemo da pretpostavimo indikacije. Tako je, indikaciju i dejstvo. E sad, u zavisnosti od mehanizma, upravo koje to vrste lasera postoje i primenjuju se u dermatologiji? E sad, u zavisnosti od talasne dužine, zavisi i da li će taj jedan laser biti ablativan ili neablativan. Znači, da li ćemo njime da sečemo ili ćemo samo da prodiremo u kožu i u dubini kože da imamo neko dejstvo bez oštećenja površine kože. Znači, ablativnije sečemo, skidamo svoj kože, tako je, a neablativni imamo dubinsko dejstvo. Sad, i jedna i druga vrsta može da bude frakcionisani i nefrakcionisani. Frakcionisani znači da pravi male kolumne u dubinu kože, i ablativni i neablativni, ili može da ukloni ceo svoj kože ili da deluje u dubini na ceo svoj kože. To je nefrakcionisani laser. I neka ta magična linija za koju mi kao lekari moramo da znamo je talasna dužina od 2000 nanometara. Laseri koji su iznad talasne dužine od 2000 nanometara su svi ablativni i oni praktično svi uklanjaju deo kože na tačno određene dubine. U zavisnosti od njihove jačine koju mi podešavamo, mi idemo pliće ili dublje, što opet zavisi od indikacija, odnosno od patologije našeg pacijenta. I uopšte, da, upravo individualno prema pacijentu. Čak ne ni patologije uvek, nego kakva je koža i promena, ti na osnovu toga i podešavaš i biraš. Koji tip kože po Fitzpatricku, koja boja kože, koja vrsta kože, koja vrsta patologije. Znate, kada se radi o krvnim sudovima, odnosno proširenim kapilarima, nije sve jedno da li je ta promjena na površini kože ili na dubini kože. U zavisnosti od toga biramo i jačinu i talasnu dužinu i jačinu impulsa i dužinu trajanja impulsa. Sad je sad već ovo previše fizike. Ali i u odnosu na boju mi možemo da odredimo. Znači, ako je svetliji kapilar, meni treba veća jačina da bi on upio energiju talasnog zraka. Što nas vraća na početak priča kako oni u stvari deluju. Kako se laserska energija transformiše u koži? Kada prepozna metu, ona može da da termički efekat. Znači, energija lasera se pretvara u toplotnu. U zavisnosti od toga koliku smo temperaturu postigli u jednom tkivu, mi možemo da postignemo sečenje,
možemo da postignemo koagulaciju, znači da nam se taj kapilarčić nestane, koaguliše, nekrotiše, i možemo da postignemo na nižim temperaturama stimulaciju. Stimulaciju proizvodnje kolagena u kožu. Takve lasere koristimo za rejuvenaciju, podmlađivanje ili rešavanje problema strija ili ožiljaka. Imate drugi efekat, isto fantastičan efekat lasera, zove se termoakustični, odnosno fotoakustični efekat. Kada se sva ta energija koju mi ispuštamo, bilo kontinuirano, bilo u impulsima, akumulira i odjednom izbaci, meta je najčešće pigment. Bilo da je to pigment melanin ili možda pigment tetovaž, različite boje. Taj pigment je smešten u našem tkivu, u našoj koži, kao jedan krupan komad kome koža i imunni sistem koža ne mogu ništa. Prevelik je zalogaj. A kada delujemo fotoakustički laserom na tako veliki pigment, mi ga praktično pravimo destrukciju na mnogo manjih delova. Sada su ćelije čistači kože, makrofagi, zapravo sposobne da te sitnije delove odnose. Tako da tetovažu ne uklanja laser, nego vaš organizam. Da. A laser ga u stvari samo podstiče. I u stvari laser omogućava organizmu da ukloni, da pokrene sve te mehanizme da bi uklonio. Jel, evo, ti si sad već navela dosta nekih stanja gde laseri imaju primjenu. Ajde možda da sumiramo, možda smo nešto i zaboravili. Koje su to stanja u dermatologiji gde se laser primenjuje? Ja verujem da je mnogima često asocijacija na laser akne, ožiljci, to je nešto za šta vezuju ljudi laser. Ti si pomenula tetovažu, ali šta je to još što zaista čini laser tako čudesnom spravom? Ja moram ti kažem da te gledam kako pričaš o tome i vidi se oduševljenje. S ljubavlju. Tako je. Da, laseri su zaista čudesne sprave i meni je drago što sam ja lekar 21. veka pa mogu da koristim sve te prednosti i zahtevaju prilično posvećivanje vremena učenja i tehnika, jer laser sam po sebi ne znači ništa. Možda se stariji gledaoci sećaju, strašno popularno je bilo jedno vreme uklanjanje benignih promjena, lasersko uklanjanje. Ja mislim da je to prvo što se pojavilo u Srbiji, da je to bilo lasersko bezbolno, nije bezbolno, uklanjanje benignih promjena kože. Zatim laserska epilacija, koja je dan danas jako aktuelna, neželjeno uklanjanje neželjenih malja. Zatim lasersko uklanjanje vaskularnih promjena, odnosno proširenih kapilara. Odmah tu da se ogradim, ne mogu se ukloniti svi kapilari. Mi laserom uklanjamo najčešće kapilare koji su manji od 3 mm. Ja i dalje, kada dođu pacijenti sa većim kapilarima ili sa mnogobrojnim kapilarima, ih upućujem na zapravo sklerozaciju, koja je još uvek zlatni standard. Zatim imamo lečenje akni, lečenje ožiljaka, strija. Vrlo interesantna dijagnoza, odnosno indikacija, je lečenje gljivica kod noktiju, onihomikoza. To je nešto što verujem da mnogi ne znaju. Ja mislim da nije toliko popularan. Mislim da ne volimo svi da se bavimo i noktima još usput, ali je jako dobra indikacija i jako brzo daje rezultate i dobre rezultate uz relativno bezbolnu intervenciju. I konačno, jedna od najpopularnijih indikacija je svakako podmlađivanje kože, lice, vrata, dekoltea, ruku i da. Slično. E, ali sad, ti si nama na početku rekla da postoje različiti laseri. Ja čak imam ideju i da te pitam da nam objasniš, postoji nešto što podrazumeva svetlosnu energiju, nešto što mi često čujemo IPL, IPL, pulsno, svetlo, ti ćeš nam sada reći i to šta znači. Na osnovu čega ti biraš koju ćeš vrstu laserskog tretmana da primeniš kod određene osobe? Da li ćeš da ideš baš na ablativni ili na neablativni pristup? Šta je ono što tebe vodi? I da li, na primjer, za dve različite indikacije ćeš ti primeniti isti laser, isti tip lasera, ali sa različitim parametrima koji ćeš ti da podesiš? Mogu laseri divno da se kombinuje. Ja moram da kažem da kada pacijent prvi put dođe sa nekim problemom, ja se trudim da ga što jednostavnije i što brže rešim. Još na fakultetu, na vežbama iz interne medicine, bio je jedan divan profesor koji je nas učio da razmišljamo. I stalno nam je govorio, on je čovjek nefrolog, ja ne želim da napravim generacije doktora koji će gripu dijagnostikovati magnetnom rezonancom.
To je prava stvar. I dotuše to je bilo zaista davno. Tako da i ja se rukovodim i dalje time i trudim se da probleme rešavam što jednostavnije. Laseri su aparati i uređaji koji su izuzetno skupi. Samim tim same procedure su skupe. I treba proceniti da li uvesti pacijenta u jednu takvu intervenciju i da li to je njegovo uloženo vreme, eventualno bol i novac, odgovara dobijenom rezultatu. Ako se to uklapa, onda je ok. Ako postoji jednostavniji, jeftiniji način da reši neko problem, zašto da ne? Ja sam uvek za to. Koji laser, da li ablativni ili neablativni, zavisi od godišnjeg doba. Ablativne lasere, kada uklanjamo zapravo površinske slojeve kože, kada je koža mnogo osjetljivija prema sunčevom zračenju, su uvek preporučljivi da se rade u jesenje-zimskom periodu. Neablativni mogu praktično preko cele godine. Tamna koža, uvek su preporučljivi neablativni laseri, blaži nego laseri koji će da izazovu ablaciju i eventualno neku hiperpigmentaciju posle same intervencije. IPL uređaji su takođe dobri uređaji. Mi imamo fantastične rezultate i za uklanjanje hiperpigmentacija flekica, proširenih površinskih proširenih kapilara. Prosto IPL uređaji se razlikuju po tome što nemaju one tri karakteristike lasere. Niti su monohromatski, ima više talasnih dužina, niti su koherentni, niti su u kolimaciji. Znači, to su zraci koji se divergiraju i rasipaju, ali to ne znači da pravilna upotreba IPL uređaja neće dati rezultate. Hoće i mi imamo sjajne rezultate upravo za hiperpigmentaciju. Nekada sam radija i sklonija tome da koristim IPL uređaj koji je nežniji prema koži od recimo NDA Q-switch lasera od 532 nanometra za hiperpigmentacije koji je vrlo fokusiran, koji je agresivni. Naročito kod difuznih hiperpigmentacija to može da izazove kontraefekat i pogoršanje stanja. Znači, bolje je onako blaže. Mi imamo danas IPL uređaje za epilaciju za kućnu upotrebu. To ja mislim dovoljno govori o tome koliko su ti uređaji relativno bezbedni. Laseri nisu bezbedni. Oni zahtevaju njihovo izuzetno poznavanje i izuzetno i strogo poštovanje pravila kako u tome što štitimo pacijenta, to je njihov vid, oči nose specijalne naočare, ali i operator, to je lekar koji radi, mora da zaštiti. Tako i gledamo da u prostoru ima što manje reflektujućih površina. Zato što jeste, laserski zrak deluje na hromoforu, na melanin, na hemoglobin, na vodu, ali deo laserskog zraka se ipak rasipa, ipak reflektuje. I o tome moramo, neki laseri mogu biti neispravni pa da dođe do refleksije, a da niste toga svesni. Većina lasera koju mi koristimo u dermatologiji se nalazi van spektra vidljive svetlosti, za koju znamo da je od 400 do 800 nanometara. A naši laseri su 1064 nanometra, 10600 ili 755. On je, znači, to golo oko vidi između 400 i 800. Sve mimo toga mi ne vidimo. I to dovodi i onoga ko radi i pacijenta u opasnost. Recimo, ja strašno smatram opasnim laser koji se zove ND-YAG Q-switch. On ima dve talasne dužine i služi za uklanjanje hiperpigmentacija i tetovaž. To je laser kome meta pigment. Da. A pigment osim u koži imamo i, vi ste oftalmolog, i svuda i u oku. I ukoliko nestručno lice radi i pacijent je nezaštićen ili onaj koji to radi je nezaštićen sa odgovarajućim naočarima, vi možete ozbiljno da narušite oko i vid vašeg pacijenta i to je nešto, a ti recimo laseri za uklanjanje tetovaža su široko rasprostranjeni, ne samo u ordinacijama. A šta ja sad baš, apropo ovoga, želim da podelim s tobom. Skoro sam čitala jedan interesantan članak u New York Timesu u pitanju intervju sa jednim od najpoznatijih dermatologa u New Yorku i njegova rečenica, ja mislim da tačno objašnjava ovo o čemu si ti upravo govorila. On kaže, sam brend lasera uopšte nije toliko bitan i nije garancija koliko je bitno iskustvo osobe koja radi za laserom i parametri koje ta osoba izabere na tom laseru. To je suština, da. Da.
koji su to, jer čini mi se da čak ljudi nisu ni svesni koji sve neželjeni efekti mogu da se dese. Jer oni gledaju krajnju sliku nekoga koji je radio laser i kod koga je taj rezultat fantastičan, onako čudo u kratkom vremenskom periodu. Međutim, koji su to neželjeni efekti? Možda se osvrnemo i na to kakav je oporavak nakon laser tretmana. Šta je ono što je uobičajeno, ne treba da nas brine. Što očekujemo, da. Tako je. A šta je ono što zaista treba da nam bude crvena lampica ako smo možda radili negde gde nema dovoljno iskustva da zaista odmah potražimo pomoć? Pa ja se zaista slažem sa kolegom jer svako ko vam prodaje laser kaže ma to je čudo. Vi ćete da radite mnogo, vi ćete da rešavate sve velike probleme. Ja sam to mnogo davno slušala, te bajke firmi koje proizvode i prodaju lasere. I onda sam se više puta kao lekar opekla jer to što su oni rekli ili nemate rezultat ili naškodite nekome sa tim parametrima koji radite. Znači, laser je baš zavisi uspeh od iskustva. Ako stavite pogrešnu talasnu težinu ili premalu jačinu ili pogrešan spot size, veličinu snopa laserskog zraka, vi u najboljem slučaju nećete imati efekat. A u najgorem slučaju imat ćete opekotinu. To je ono što ne želim. Imat ćete stvaranje ožiljaka. Vi morate da menjate parametre jačine između lica, između kože lica i kože vrata i dekoltea. To čak mnogi lekari nisu svesni da ne mogu tu jačinu koju primene na kožu lica primene na kožu vrata. I ja sam vidjela žene sa strašnim ožiljcima na koži vrata i dekoltea, jer upravo nisu podešeni pravilni parametri. Greške se dešavaju, ali se one minimalizuju konstantnim učenjem i radom. I mislim da laseri su, ja uvijek kažem, ok, možete da kupite najskuplji mogući laser na svetu, ali ako ne znate ga koristite, to je isto kao da ste kupili Ferrari, a praktično nemate položenu vozačku dozvolu. Slupaćete ga u prvo drvo bez ikakvih problema. To nije garancija našeg uspeha. I opet ponavljam, potrebno je i proceniti kome treba, kakvoj koži i na osnovu iskustva odrediti i koliko tretmana. Uvijek je interesantno kombinovati lasere. Pa ako dođe meni neka pacijentkinja u svojim ranim 50-im i traži zapravo da je poboljšan kvalitet kože, ja ću da kombinujem nekoliko lasera. I mogu da kombinujem IPL uređaj, da je popravim ton kože, da je ujednačim, da i crvenilo i hiperpigmentacija. Mogu da koristim neki erbiumov laser kojim ću uraditi blagu ablaciju, gde ću da popravim teksturu kože. Tako da mogu da koristim i CO2 laser u kombinaciji sa nekim neablativnim laserom. To je sve sad stvar mog iskustva i mi najčešće napišemo protokol koji traje nekih 5-6 meseci, trudim se da ne opterećujem puno pacijente, da ne dolaze, ne mogu da dolaze jednom nedeljno. Neablativni laseri se najčešće rade na 2 nedelje, ablativnim neka treba 6-8 nedelja da se napravi pauza i onda su rezultati zaista divni. Ali recimo ono što hoću da kažem također da iskoristim priliku gledanosti vaše emisije jeste da laseri ne daju lifting lica i lifting kože. Da. To je potpuno jedan mit. To je isto nešto što sam htjela da te pitam i to sam mit ostavila za kraj. Dakle, da li laser zaista ima tu čudnovatu moć da potpuno zameni sve i da da lifting ili ne? Ajde da nam može zaista da podmladi kožu. Zašto? Recimo, neablativni laseri strašno lepo stimuliše te mašine za proizvodnju kolagena, takozvane fibroblaste u koži i proizvodi se novi kolagen kome treba vremena da se produkuje da bi dali vidljive rezultate. Ablativni laseri, kao na primjer CO2 laser, ćemo da koristimo kontrolisano oštećenje kože koje je opet input, odnosno signal za kožu da proizvodi novi kolagen i da se obnavlja i možemo zaista da smanjimo sitne bore, pa i dublje bore, da ujednačimo teksturu. Zaista damo. Ali ako neko ima problem sa ovalom lica i kaže, molim vas, podignite me ovako, laseri nisu rešenje, zato je uvek neka druga intervencija. Da. E sad reci mi još samo pred sam kraj, kakav je oporavak? Da li laser može da se uradi u pauzi za ručak? Ja, pošto sam tvoj pacijent, znam odgovor, ali želim da i drugi to čuju.
kakav je oporavak nakon lasera i da li laser, a opet pošto sam rekla za svoj pacijent, može da bude i odgovor prepoznatljiv, da li laseri jesu namenjeni nama sa tamnijom bojom kože i osobama koje se vrate sa nekog odmora i izlagali su se suncu. Ja prvo moram da kažem da sam ponosna na sad tu vašu rečenicu i strašno sam ponosna što svaki put kad vas vidim posle leta, ovih posljednjih godina, sve ste svetliji. Sve svetliji, svetliji. Vidi se povoljen uticaj. Da, vidi se taj uticaj. Mogu na tamnijoj koži, može da bude lunch procedura zato što oni nekoliko puta pomenuti neablativni laseri koji imaju taj termalni efekt zagrevanja kože, nemaju nikakvu interakciju sa epidermom i mogu zaista, prvo što ti laseri najčešće ne bole, lepo stimulišu kožu, nema nikakvog crvenila i posle toga pacijent se vraća svom normalnom životu kao da ništa nije radio, a zaista je radio na dubokom podmlađivanju kože lica. Naročito koža vrata i dekoltea lepo reaguje na ovakve lasere. Meni je to kao dermatologu interesantno zato što ta koža vrata i dekoltea ne odgovara pozitivno ni na šta. Za sve joj treba vreme, ali na lasere ili recimo u kombinaciji sa nekim skin boosterima zaista daje lepe rezultate i mislim da je ta dermatologija i uopšte estetska medicina sad trenutno na jednom divnom položaju kada znajući od svega po nešto možemo da kombinujemo i damo pacijentima koji nemaju vremena ni za šta, hoće sve odmah i da se ništa ne vidi, da im damo rešenje. Hvala ti puno na divnom razgovoru. Ja sam zaista uživala, verujem da si i ti jer je tvoja tema. Jeste, ja sam hvala kao i uvek uživala. Nadam se da nije bilo opterećujuće. Ne, tamo posla naprotiv. Veoma interesantno. Hvala ti puno. Hvala. Pozorišni i filmski kritičari će reći da je moj današnji gost glumac raskošnih talenata. Ja ću se složiti, ali ću dodati da je za mene svaka njegova uloga na drugačiji način izneta i sjajna, a podatak na koji sam naišla jeste da se, kada je moj današnji gost u pitanju, ponavljanje scena na snimanjima ne dešava. Danas reč ima glumac Dragan Mićanović. Dobar dan, dobrodošao i hvala ti puno. Čekala sam, ali se isplatila. Hvala tebi što si me pozvala na ovako divnoj najavi. Ali to je zaista ono što mislim i moram na početku da pitam da li je zaista tačno da se scene ne ponavljaju kada ti snimaš. Pa dobro, nije to baš tako. Ili si skroman samo. Ne, ponekad se desi neka greška pa se ponavljaju dublovi, ali da, ja jesam neko ko ne voli mnogo dublova, ako je to neko pravilo. Ima nas različiti, neko proradi tek na petom, šestom, sedmom dublu, ali meni je nekako to daleko i suviše kasno. Da. Volio bih što pre. Prva odmah bude ta koja je prava. Ali što je meni bilo interesantno, baš me je nekako taj podatak vodio dalje i dalje. Ja znam da si ti neki početak karijere više vezivo za pozorište. Nakon toga je došao i film i serije i sve ostalo. Koliko čoveka oblikuje upravo to pozorište, odnosno mladog glumca, koliko njemu to pozorište u stvari da jednu kompletnu sliku? Pozorište je naša osnova, naša baza i na fakultetu ću vam reći da je pozorište naša druga kuća. To zvuči kao flosku, ali to zaista jeste tako. U pozorištu se mi učimo zanatu i učimo šta znači, pa hajmo tako reći, imati publiku u šaci. U stvari, znati da to što radite prelazi rampu. Na filmu to nije moguće, jer vi igrate za mrtvu stvar, za kameru. Tako da ona vama ne može da da neki povratni impuls. A publika to može. Tako da vi kada ste na sceni, vi znate kako publika diše. I što imate više iskustva na sceni, što više učite i pečete zanat, to više imate i samopouzdanja i da stanete posle pred kameru i da znate koji ugao kamere je najbolji za vas i da uopšte imate odnosi sa tom stvari koja nije živa kao publika. Da, meni nekako nisam školovana da bih o tome pričala, ali neki moj utisak koji prenosim, nekako se primeti razlika, posebno kada su neke dramske uloge u pitanju između glumca koji zaista ima tu neku i pozorišnu stranu između onog koji je možda samo orijentisan ka kameri i ka filmu i
serijama. Ne znam sad da li sam u pravu ili ne, ali to je neka moja impresija. Pa, dobro, nije da nisi u pravu, ali sa druge strane postoje onako jasni i veliki primjeri velikih glumaca koji nikada nisu igrali u pozorištu. Tako da nema tu nekih pravila. Ja mislim da je jedino pravilo koje važi, to je uloga koju ste izneli. I uopšte težina uloge koju igrate, koliko je zahtevna ta uloga. Danas ja često govorim mladim glumcima ko želi da primi savjet da kada brzo uplove u vode tih naših serija sad koji se uglavnom, nažalost, bave površinski nekim likovima. Dakle, to se snima brzo, to nema se vremena da se uopšte psihološki analizira neki lik. Mora brzo da se snimi 10, 20, 50, 100 epizoda neke serije. Tako da brzo ulaze u taj površni, ne mogu reći površni način igre, ali površno razmišljanje o našem poslu. A to je lako ćemo. Da. To uopšte, ta izreka kod nas koju sam primetio pre nekoliko godina, to nije bilo tako. Sve češće upotrebi. Tako je. Lako ćemo. To u pozorištu, kada sam ja bio mlad glumac, to nije postojalo. Ta izreka nije postojala. Dakle, ništa nije moglo lako. Moralo je dobrano da se pomuči, moralo da se oznoji, da bi se došlo do nekog rezultata, neke dobre predstave. A na filmu, pogotovo na filmu je... Redko ko od nas imao prilike uopšte da igra, jer je produkcija bila jako mala kada smo mi bili mladi glumci. Tako da to sam primetio kao nešto što je onako problematično u mom poslu postalo. Ta floskula, lako ćemo. Da, i znak jednakosti između floskule i same profesije glumca. Na osnovu čega ti biraš ulogi? Ja znam... na osnovu intervjua, svega što sam pročitala o tebi i pratila kao neko ko zaista ceni to što radiš, znam da nisi prihvatao svaku ulogu. Šta je ono što tebe navede da znaš i da kažeš ovo je uloga koju ja želim da igram, ovo nije, jer svaka koju si izabrao je ostavila trag na nas? Hvala ti na tome. Ja ne mislim tako. Imam ja noge mislim, koje... ali eto, onda si dobro izneo to i preneo na nas. Dobro, hvala. One uloge koje sam nekako najviše zavoleo, za koje sam se najviše trudio, su uloge koje maltene nisam svesno znao u šta ulazi. Zaista? Verovala ili ne? Da. Jedna od tih primera je moja možda i najteža, najzahtevnija, a na kraju se ispostavilo kao uloga koja mi je najdraža od svih, jedna od najdražih od svih do sada. A to je uloga Porcije u Mletačkom trgovcu, gdje sam igrao ženu koja se pretvara da je muškarac, pa se ponovo vraća u ženu. Dakle, to su te travestije koje Šekspir zahtevao, a Egon Savin, reditelj, meni ponudio. Da sam ja bio potpuno zblanut, otkud ja uopšte, zašto bih ja to radio. Ali eto, nekako... razmišljajući, hajde da se upustimo u to, pa kuda nas ta energija i ta žena koju treba da igram odvede. I zaista me odvela na put koji nisam i sanjao da ću ikada kod sebe tražiti. Eto to, na primjer. A mnoge uloge za koje sam želeo da ih igram i odigrao, nisu imale taj povratni efekat kao. Tako da nema nekih pravila. Ali, ja se trudim samo da budem... Trudim se da se ne ponavljam. Eto, to mi je nekako jedina vodilja sada postala. Ali vidiš, velikih... Da, ali vidiš sad ovo kad kažeš zato je Egon Savin veliki reditelj. Yes. Jer on u stvari prepozna šta je ono što je za tebe. Tako je. I ponekad kad vam reditelji koji su već etablirani, za koje znate, čije ste predstave gledali ili čije ste filmove gledali, ako vas pozove i kaže ja sam... Ja mislim da bi, da, baš tebe za ovu ulogu, onda i kod vas proradi neki živac, šta li on to video, odakle mu ta ideja. To mi se desilo, na primjer, i u seriji Kosti. Na primjer, odakle njima ideja da mi daju ulogu tog nekog Engleza koji je onako uloga na žiletu pravom. Ali eto, ispostavilo se da je to bilo odlična podela. Jel u životu, u mladosti postojalo išta što bi moglo da zameni glumu kao zanimanje?
Ne, ako me pitaš ovako šta bi... ali da, da nisam uspeo. Aha, da u ome nisam uspeo, bio bih tvoj kolega. Zaista? Mislim, ne znam da li bih uspeo u tome. Ne znam da li bih... Pa ne znam. Ne znam da li bih uopšte završio svo to školovanje dugo, naporno, teško, kako... jer ja sam doktorsko dete i onda sam, jeli kao mlađi sin, jedan je otišao na arhitekturu, a drugi je trebao da ide da zameni, da ide očevim stopama. Moj otac je hirurg. Čudno da niko nije otišao očevim stopama. Nije. Obojica smo otišli ka umetnošću, što je potpuno onako čudno za jednu malu sredinu kakva je grad Loznica bila. Ali eto, tako se ispostavilo. Tata je hirurg. Tata je bio hirurg, jeste beli mantil, tako da ja sam se nekako školovao, tad su postale neke mikrobiološki smerovi, to pa sam ja bio taj. Usmereno obrazovanje. Jeste, usmereno obrazovanje, ka tome. Ali eto, posle treće godine srednje škole, đavo mi nije dao mira i otišao sam na akademiju da polažem prijemni i bio primljen. Ali kakav je... Koliko se tvoj život kao doktorskog deteta razlikovao od života dece koja nisu bila doktorska? Ja nisam bila doktorska dete, ali sam izabrala medicinu. Opet znam da baš u porodicama gde su roditelji, lekari, deca često biraju da krenu njihovim stopama, a opet znam i da vrlo često deca lekara su malo pod većim nadzorom, da tako kažem, u odrastanju nego deca, recimo, roditelja koji nisu lekari. Je li bilo razlike ili nije? Pa ne, bar se ja ne sjećam tako. Bili smo poprilično svi jednaki. Nije bila bitna toliko profesija roditelja. U smislu brige o tebi, roditeljske. Kada znaš, da, kada si ti kao lekar, ti znaš, ja sebe sad gledam. Prvo dete sam dobila kad sam bila student, ali na početku studija nisam ništa znala. I nekako ni ne razmišljaš šta sve nešto bezazleno u stvari može da bude. Već za mlađe dete sam onako, znajući sa predznanjem, malo bila možda previše oprezna. To me interesuje u tom smislu da li je to tatino znanje možda se pretvaralo u preveliku brigu ili ne? Ja mislim da nije. Nije. Iz njegovog aspekta, jer ti hirurzi su, ja ne znam da ćeš se složiti sa mnom, možda i to verovatno bolje znaš, a nekako njima što nije za pod nož im je neka velika briga. E, to je tačno. Specifično moje specijalizacije. Oni su jako specifični. To je tačno. Tako da ja kod doktora maltene nikad nisam ni išao kada sam bio klinac. Meni je Ćale bio doktor u kući koji kad nije ništa toliko ozbiljno da mora pod nož, to oni nije mnogo ni... Nije ti ništa, idi igraj. Ma ne. Idi u školu. Tako je, to je bilo ono, nemoj me s tim sitnicama, to je zaista ništa u odnosu šta može da bude. Tako da nisam imao da je on, kao da rastem pod nekim staklenim zvonom što se tiče zdravlja i to. Ne, bili smo nekako neka obična porodica tih 70-ih, 80-ih godina i rastao. A i društvene okolnosti su bile takve. Lepo vreme. Rasli smo u slično vreme. Jedno bezbrižno detinjstvo. Baš tako. Potpuno neverovatno kako smo zakačili bar taj period bezbrižnog detinjstva, a ušli u katastrofalnu mladost što se društvenih okolnosti tiče. To se potpuno slažem. Ali evo onda mi taman i nekako usmeravaš razgovor ka tome da te pitam kakav je sada tvoj odnos prema zdravlju, ne samo fizičkom, nego i mentalnom i kako čuvaš mentalno zdravlje baš u ovim sada okolnostima koje smo spomenuli. Pa, s obzirom šta smo sve prošli, te ratne 90-te, turbulencije i tu groznu reč tranzicija, koja je nikako kraja da nema. Koja je samo neko opravdanje. Da, uvek je neko opravdanje. Mi smo u tranziciji. I da i to mi je, toliko mi ide na živce ta reč. Ali dobro, nekako tešim sebe da kroz šta smo sve prošli i dobri smo još uvek. Nemam... O svom mentalnom zdravlju pa vodim računa tako što sve manje koristim informacije, naročito medijske, pokušavam da sebe što više izolujem od toga, ali opet nesmetel, opečen svojom mladošću, moram da znam gde živim. Jeste. Tako da ne mogu pobeći od svega toga, a najradije bih pobegao, kao većina ljudi. Slično razmišljam. Da, ali opet ne smeš, moraš da znaš gde živiš. Moraš da budeš, bar zbog svoje dece. Pa tako je,
Tako je. Tako da, eto, moj eskapizam je nekako priroda, bežanje u prirodu, u muziku, u filmove, u knjige. I nisi na društvenim mrežama, Dragan? Ne, nisam. To je možda jedan od načina da čovjek zaista sačuva ili da ih ograničeno konzumira. Ja nisam protiv njih, apsolutno, ali nekako da postoji neka granica, a ne da se, posebno među mladim ljudima, ne znam da li se tebi to dešava da primećuješ, ali ja primetim da sede za stolom i umjesto da razgovaraju, kao što smo mi nekada razgovarali u parku na klupi, oni gledaju telefone, tako je, komuniciraju tako. To jednostavno nije moja stvar. Ne kažem generacijski da sam ja to sad prevazišao i da sam suviše mator daleko za to. Nisam. Znam kako to funkcioniše, znam sistem kako to funkcioniše, ali jednostavno nije za mene. Ne osjećam se lagodno u tome. A drugo, s jedne strane, ja imam... Nemam potrebu za tim, moram priznati, jer meni je sasvim dovoljno ovih reflektora, evo što ću se pojaviti sada sa tobom u emisiji, i neću imati potrebu da se javno obraćam u narednih ne znam koliko mjeseci. Jer evo, pričao sam dovoljno, pa šta ćemo sad, šta ću sad svaki Čekala dan? Čekala sam te, potpuno mi jasno o čemu. Tako da ja nemam potrebu da sad još se islikam sa nekih egzotičnih mesta na koje sam otišao i pobegao u stvari od javnosti. U stvari, baš tako, to je nešto što želiš da sačuvaš za sebe. Tako je. I meni to nikad nije bila jasna koncepcija da sad ja hoću da pobegnem, da dam sebi, jer da se rehabilitujem od svega i da budem sam sa sobom i sa svojim bližnjima, voljenima ili šta god. Ali eto, želim to da podelim sa još hiljade i hiljade drugih ljudi da vide gde sam. Ja to nikad nisam razumeo. Tako da je to jednostavno daleko od mene. A kako kada pobegneš se ti opuštaš? Jer postoji neki hobi, nešto što sebi priuštiš, a što tebi donese mir? Pa nemam. Nema ništa konkretno? Nema ništa konkretno. To je ovako... ja u suštini najviše i volim to kada se probudim, da nemam obaveze, pa kuda me dan odnese. To je divno. Da li će me neko pozvati na kafu, da li ću ostati i pročitati neku dobru knjigu, da li ću pogledati neku seriju, ali uglavnom, kada je vreme za opuštanje... Nisam od onih koji prave planove. Kako opustiš još... se stvarno da, ja zaista onda ne želim nikakvu obavezu. Pa ni tu da ne znam, da taj dan moram da odem da vozim biciklu, na primjer. Ne želim ni to. To je, vidiš, pa ali pravo, u stvari to je sinonim za reč opuštanje. Pa, da budeš opušten i oslobođen svega. Svega, svih obaveza, apsolutno. Da. Uživam u razgovoru, odmah da ti kažem, i vredilo te čekati za ovo vreme. Ali za kraj hoću da te pitam, koji je to neki princip, neka vrednost, nešto? Ja nekako mislim da svi to imamo. Nešto što znaš da od toga nećeš odstupiti. Jednostavno da je to nešto što slikava tebe. Da li postoji nešto tako? U međuljudskim odnosima, u društvenim okolnostima... U tvojoj nekoj percepciji. To može da bude i međuljudski odnosi, mogu da budu i društvene okolnosti. Nešto što tebe vodi, što imaš kao princip i držiš se toga, i to je nešto što od čega nećeš skrenuti. Nećeš popustiti u tom smislu. Da, pa ja mogu da ti odgovorim jedino čemu težim. Uh-huh. A težim, to je sad toliko se već i ustalila i pomalo izlizala ta izreka da ne želiš da doživiš ništa što... nikome ne čini ništa, nažao, što ne bi se... Eto, toliko sam zbunjen sad. Što ne bi volio da neko tebi... Tako je. Tako da, ali evo vidiš, toliko je to sad već izlizano da sam ja potpuno i pogubio nit. Šta više, to je jednostavno težnja koja jeste u mojoj glavi i ja se trudim tako i živim, ali to naravno nije moguće, ne uvek. Ali eto, kao neka zvezda vodilje je to. Kao neka svest koju imaš u stvari, da, koja te natera da razmisliš pre nekog postupka. Ja na to tako gledam. Pa i to može biti, ali opet sad toliko smo tu izreku već izlizali da mi je... Izloupotrebili, to je tako. Izloupotrebili, tako da eto, možda za kraj nije baš neka poenta, ali šta da radim. Ali jeste poenta, veruj mi, jeste poenta, jer zaista kada čovjek to ima u glavi, ipak su mu postupci drugačiji. Ja duboko verujem u to. Hvala. Da, to ono što je u glavi i što nosiš u sebi ne može da se izliže kakva god da je izreka.
možda si u pravu. Ja se nadam da jesi. Hvala u svakom slučaju. Hvala tebi puno na divnom razgovoru. Hvala. U neka davna vremena, civilizacije Azteka i Maja su svoju ishranu, između ostalog, nećete verovati, zasnivale na čija semenkama. I danas se čija semenke smatraju nečim što zovemo super hrana. U njima uživa skoro ceo svet, a mi ćemo danas da razotkrijemo šta to čija semenke zaista čini super hranom i izdvaja je od ostale hrane. Dakle, ako pogledamo samo nutritivni sastav čija semenki, u samo, dakle, dve ovakve kašike čija semenki nalazi se, nećete verovati, 10 grama vlakana i skoro 5 grama proteina. I to čini ovu vrstu hrane zdravom za našu mikrobiotu. S druge strane, može da bude i saveznik u gubitku kilograma, jer vlakna daju onaj osjećaj sitosti, jedan duži vremenski period. Proteini se prema nekim studijama vezuju sa smanjenjem apetita, tako da sve zajedno povoljno utiču na naš gastrointestinalni trakt. Pored proteina, čije semenke su veoma bogate kalcijumom, fosforom i magnezijumom, znači čuvaju naše kosti. Dolazimo i do toga zašto čija semenke u sebi sadrže prefiks super. One su prepune antioksidanata. Ti antioksidanti se bore protiv onog oksidativnog stresa, dakle sprečavaju nastanak mnogih hroničnih bolesti u čijoj osnovi se nalazi oksidativni stres. Uz antioksidanse čija semenke su bogate i omega-3 masnim kiselinama, znači imaju povoljan uticaj na naše kardiovaskularno zdravlje, smanjuje rizik od nastanka kardiovaskularnih bolesti i ja verujem da već sa ovim objašnjenjem šta znači taj deo super u nazivu super hrana sam vam dala dovoljno razloga da danas kupite čija semenke. Kao što sam rekla, dve kašike supene su vam sasvim dovoljne. Stavite mleko, kravlje, biljno, jogurt, šta god želite i šta god imate i potopite ove čija semenke. Ovako, kada ih potopite, dakle u mleko ili jogurt, ostavite ih na par sati u frižider i dobit ćete jednu ne samo zdravu poslasticu, nego ćete dobiti i preukusnu poslasticu. Dodate javorov sirup, kašičicu meda, sveže voće i uživate u najzdravijem dezertu, doručku, užini, šta god želite. Mi smo stigli do kraja još jedne naše zdrave priče. Ja jesam ljubitelj košarke, jedan od mojih omiljenih košarkaša, ali ujedno jedan od najboljih košarkaša svih vremena, Michael Jordan je jednom prilikom rekao sledeću stvar. Promašio sam više od 9000 šuteva u mojoj karijeri. Izgubio sam skoro 300 utakmica. 26 puta mi je povereno da postignem pobednički pogodak i promašio sam. U životu sam iznova i iznova gubio, ali sam upravo zato i uspeo. Ja bih dodala i postao najbolji i zaista mislim da se ponekad treba setiti ovakvih poruka. Mi ponovo zajedno zdravo mislimo za 7 dana. Vidimo se.